Dobro jutro i dobrodošli u Miloš tutoriali. Danas ću vam pokazati kako napraviti telefon od Lego kockice. Za početak treba će vam ovakvi delovi. Vidite? Znači ovako crni delovi i to. Da vam pokažem sve te delove i te. Ovo su dva dela, ovo nisam mogla da razdvojim, ako mogu sad da razdvojim, pa da vam pokažem malo bolje. Evo ga. Treba će nam znači ti delovi. Posle toga imate ove delove, kao, ako se vidi deo dobro, izvinite, možda bi trebalo da dodam neke efekte na ovom videu, ali ja to ne znam, tako ne dodavate efekte. Možda se nekima slabije vidi, ali izvinite. I treba će vam i ovo što kao štiti kameru. Znači ovo je od Lego kockica. Znači nemojte da se čudite sad koje su ovo kockice i to. Ovo možda pogledate ovako opširnije. Nemojte da se čudite koje su ovo kockice. I za početak što vam je potrebno, treba vam ovaj. Zaboravio sam da pokažem delove ekrana. To su ove delovi. Za početak uzmete ovaj deo i stavljate delove. Idemo tako. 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 Vidite. To je prvi korak što treba da uradite. Izvinite. Malo sam pomerio kameru. Prvi korak što treba da uradite, znači to. Posle toga stavljate ovako delove. To. Kada to uradite, onda ova dva dela ovako stavite, vidite. Stanite, ja to da stavim. Posle toga ovaj deo ide ovde, pa onda normalno ovaj mali delić ide ovde. Kada to uradite, imat ćete ovako. Treba će vam posle toga ekran. I napravite ekran ovako. Da mi ostane, izvinite. Dobro. Kada to uradite, znači pojavit će vam se ovako, vidite tamo u ćošku moju ruku. Kamera, to snima. Ja koristim Microsoft Live Cam, ako vas zanima, ona je u HD kvalitetu. Možda se malo loše vidi, ali ja mislim da se neće loše. I sada krenete iza ili napred, pored sada kako ćete. Ali ja idem iza. Stavite neku džinovsku debelu kameru koja je kao neka super kamera. Vidite. Ovo je kao sve ova kartica, tu karticu kada skinete to će kao da se razvoji ceo telefon. I ovo štiti karticu. Posle toga idete ovaj deo ovde. Ovo je trostruka zaštita. Ovo je znači trostruka zaštita. Vidite. Kada to uradite, telefon vam izgleda ovako iza. I ono što sam rekao na početku, dobro jutro, to je kod mene jutro, a ne znam šta je kod vas, kad gledate. I znači, potrebna vam je lampa, nju možete staviti tu. Ovo kao hvata Wi-Fi, internet i to neka kamerica. Ovo je neki super zvuk. Izvinite, malo ne vidite. Sad ću ja da vam pokažem. Tako će da vam bude. Vidite ovdje. Treba vam ovaj deo sad ovdje. To je kao sađivač koji ne može se okreći, ali on kao kreće.
Izvinite, pao mi je delić na zemlju. Kada to uradite, znači ovako to. A glupi deo. Šta mu je? Nešto mi polude ovaj deo. Tako će da mi izgleda. A ovo je raslađivač. Vreme je da i njegov stavimo u stvari. Evo ga. To je raslađivač i za kraj ovako će da vam izgleda telefon. Alo, šta ima? Nema ništa. Ćao. Znači ovako će nam izgledati telefon i to. Ovo je kao zaštita za kameru i sve. Neće bude samo da pereš, da mislim da kad će nešto. Nemam pojma. Izvinite, to je bila moja mama. Kaže za moju sestru neće bude sama dok jede. Biću sad ja sa njom kad završim video. Tako da ću ga malo brže završiti i ćao.